Gledam da vas, sliga! Uvijek da ti razbiti tvoj šol, sad ćeš da vidiš! Znači, razbit ću sebi glavu, bre! Smiri se, skidi! Maš, bre! Maš, bre! Sram te bilo, bre, što me ponižavaš ovako! Sram te, bre, bilo što radiš, to namerno! Sad je ti kažem! Skidam odmah, skidam, bre, šta stuješ? To radiš, to namerno, to radiš, ali namerno to radiš, ponižavaš me! Bre, uaaah! Stani! Udri se! Udri! Cepat će nam nogu. Neću, idi dosta teški. Neće, molim ovo. Neće, idi dosta teški. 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 Neće, idi budala. Više progovoriti nećemo. Maša, opravo. Ne znam, maša, ne možete budala. Ne znam. Možeš, maša! Ste rekao? Maša, možeš, ideš za njima, rekli su. Neće. Dođi. Maško, rekli ste! Nećete dobiti što! Idemo! Ne, šta će mi šta ovi? Da uradi budala. Više progovoriti nećemo! Maško, opet! Ne, malo, malo, niste budali. Ne, možeš! Maško! Ste rekao? Maško, možeš, idem za njima, rekli su! Neć! Dođi! Maško, rekli ste! Nećete dobiti! Idemo! Ne, šta će mi stavili? Vezali nas! Ovo je stavili! Mora! Kurim ti se krv mi stava, ne mogu da funkcioniš, moram da ovo sjećam. Mogu ti koristiti ono toliko. Stani, moramo da... Da čekavati. Jebaće se basa. Moramo duže. Boru, idite normalno, usladite tiho. Nije možda kratko, razumeš? Ne, ne, sinhrono, jedan, dva, ajde. Pogledaj. Sjegovno, suži. Ma ne, odvežite ponos. Ajmo, sinhrono. Jedan, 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 sinhrono. Idemo, kad naučite sinhrono, idete pun. Jedan, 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 jedan. E, ja se odrežem nogu. Jedan. Pa neće, rameno nekar. Jodim asasak. Jedan. Stegla mi ne mogu da... Polete kura se vratili su u hotel. Jedan. Ajmo, ne jedan. Mogu da... Nemoj da kao šanter. Sinhrono. Jedan. Jedan, vidi, svi zajedno. Ajde, stanite jednom pored drugog prosa. Stani pored nas. Koje prvo ide? Pa zajedno, ide u drugu, ajmo. Ajde. Leva. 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 Viš kako se ide na leva? Da, samo da se... Leva. Leva, nemoj za ruku da se držite, leva. Moram da se odvežem. Gde mac? Nemoj da je sva mac. Zato što mi mac ovo stega, što ću mi staći mi prve. I najlepši par ulazi u kuću. Ne. Nasilničko ponaš.